stoji. A ima malo voda. Opa, da kiša. Moj sin. Gdje smo stigli? Dragi prijatelji, iako sam rekao da neću raditi emisiju o jednoj nestaloj devojčici koja je doduše potresla ceo region, to sam izjavio u jutarnjem programu jedne televizije, ipak sam odlučio da napravim jedan vid emisije, ali i sasvim drugog ugla. Zapravo, svi znamo sve o toj devojčici kako je nestala. Ne znamo samo gde se nalazi. Saznaćemo najverovatnije i to možda jednog dana. Znamo i ljude koji su osumnjičeni za njeno navodno ubistvo. A to su sledeći ljudi. Znači, radi se o Srđanu Jankoviću, koji je rođen 1974. godine i iz sela Lukaje kod Bora. Inače, ovaj čovek je bio porodični čovek, doduše sada je razveden, ima decu, ima unuke i radnik je javnog preduzeća Vodovod iz Bora. I o Srđanu Jankoviću se mnogo pričalo na televiziji i u nekim medijima pisano je puno o njemu, zato što je otac Srđana Jankovića dao intervjue za mnoge TV kuće, a i za mnoge druge medije i sredstva informisanja. Malte ne, o njemu se sve zna. I njegova majka je dala isto intervju za TV kuće, za novine. Znači, oni tvrde da njihov sin apsolutno nema nikakve veze sa ovim ubistvom, pa ako je i uradio nešto strašno, to najstrašnije može da bude samo saobraćajna nesreća u smislu da je zgazio to dete. Inače, sam Srđan Janković je odlučio da se brani ćutanjem, što je po meni za nekog ko je nevin i nevino uhapšen za neko krivično delo pomalo čudno. Međutim, to je njegov izbor, najverovatnije da su mu to savjetovali i advokati, da se brani ćutanjem. Kako sam obavešten, ima dobar tim advokata i ja verujem da on ih i sluša sa razlogom. Inače, on je čovek koji je tog dana, kada je nastradala nesrećna devojčica, vozio auto Fiat Panda, koje je inače u vlasništvu javnog komunalnog preduzeća Vodovod iz Bora. Na mestu suvozača bio je njegov kolega, takođe radnik Vodovoda, Dejan Dragijević iz Zlota, takođe rođen 1974. godine. I po navodima iz medija, njih dvojica su bili u jako alkoholisanom stanju, vozili su prebrzo navedeni automobil, koji su tog dana 26. marta zgazili nesrećnu devojčicu i dok je ona još uvek davala znake života, jedan od njih je navodno devojčicu zadavio, ubacio je u gepek i odvezli su je u nepoznatom pravcu. I posle tog odlaska u nepoznatom pravcu, velikom brzinom, oni su otišli do deponije koja se nalazi na starom banjskom putu i bacili su tamo dete. Jedna od mnogih neobičnih stvari, koje ću kasnije pomenuti, je zapravo i ta što je devojčica bačena navodno na tu deponiju. A zašto je neobično? Zato što je taj put jako prometan. I ne znam ko bi se osjećao toliko slobodnim, bez obzira da li dobro poznaje teren ili ne, da u sred bela dana baci dete na deponiju, koja se nalazi pored samog puta i prosto se survava u jednu onako jarugu i zaista vrlo je neobično da neko osjeća toliku slobodu i da bude siguran da niko neće naići u tom momentu.
Ili su možda imali nameru da ubiju i slučajnog prolaznika ako naiđe kolima, možda i autobus pun dece. Ja stvarno ne znam da sam ja, ne daj Bože, bio na mestu tog vozača, znači Fijata Pande, ja nikada ne bih stao da otvorim tragove nekog krivičnog dela na tom mestu, odnosno na toj deponiji. Jeste vi videli uopšte tu deponiju? A molim vas, samo 20-30 metara od te deponije počinju prve kuće. Tu trčkaraju neka deca, igraju se non stop, mislim, to je da ne poverujete. A dok je ekipa bila tamo na terenu da snimi tu deponiju, prošlo je 10 automobila. Za samo 30 sekundi. To je najmanje 10 svedoka. A s obzirom da znam ljude po mentalitetu iz tog kraja, tamo retko ko sebi dozvoljava luksuz da se vozi sam u automobilu. Obično ih ima najmanje 2, pa nekad i po 5, da bi se štedilo na benzinu. I sada, ono što je isto jako šokantno, znači, oni su bacili tamo nesrećnu devojčicu i vraćaju se nazad u svoju firmu koja se nalazi u Čočetovoj ulici, u Boru. E sad, šta je tu tako specifično za tu Čočetovu ulicu? Šta sam prvo primetio kada sam došao u tu Čočetovu ulicu? Primetio sam da tamo ima dosta kuća koje su nastanjene Romima. I Bogu hvala, svi znamo da Romi puno vole decu, kuće su pune dece. I ona non stop trče, kao mravi. Znači, kada idete tom Čočetovom ulicom, morate stalno da budete na zent, odnosno na zipu, da će uvek ispred vašeg automobila istrčati dete. I onaj čovek koji radi u toj ulici mora uvek da bude spreman da nagazi kočnicu. Ko zna koliko su samo puta Srđanu i Dejanu istrčavala tako deca ispred automobila dok su odlazili ili se vraćali s posla. To je ono što je neobično. Oni su navikli da rade svoj posao uvek pod tenzijom pažnje da će uvek malte ne pred njih istrčati neko dete. To je prosto u opisu njihovog posla. Zato što se ta firma nalazi u toj ulici. Mislim, ovo sam morao da kažem, jer moramo se staviti u situaciju vozača, znači Srđana. To je čovek koji svakodnevno je navikao da se susreće sa decom na putu. I eto, 30 i kusur godina radi u toj firmi, nije zgazio do tog dana ni jedno dete. Inače, ja sam hteo da u ovoj epizodi pogledamo i sa jedne druge strane tu ozloglašenu porodicu Dragijević. Ko su zapravo oni? Jer svašta se o njima pisalo. O njima se nije pisalo samo da su malte ne vođe Ku Klux Klana. Inače, Dragijevići su rodom iz čuvenog sela Zlot, koje se nalazi 15 kilometara od Bora. I specifično je po tome što je dosta veliko selo i pored svih tih belih kuga, nedaća i ne znam svega čega što je snašlo ovo naše okruženje, selo je i dalje znači puno ljudi, ima dosta dece, radi osnovna škola, ima nekih 4000 stanovnika, ima dosta aktivno sposobnih ljudi, radno sposobnih i dalje, koji uglavnom rade u rudarsko-topioničarskom basenu Bor. I svakodnevno putuju iz Zlota za Bor i vraćaju se u svoje selo. Selo je jako uređeno, Zločani su jako vredni ljudi, pre svega dobri ljudi, domaćini. Selo nije homogeno, ima otprilike nekih 40% Srba i 40% Vlaha, a 20% su pripadnici drugih nacionalnih manjina, Rumuna, Bugara, Albanaca, Roma i ko zna kojih sve nacija. To su ljudi koji su radili u okolini Zlota u nekim rudnicima, a najviše u Boru. Inače, ovo selo se spominje još u zapisima Vuka Karadžića iz 1822. godine, da je ovo selo i u tom periodu bilo malte ne centar Crnorečke oblasti i da je imalo osnovnu školu. Doduše, tada je bio samo jedan učitelj i 10 đaka, ali za 1822. godinu to je itekako veliki napredak.
Imati 10 školovanih ljudi u selu, pa to je čudo neviđeno. Karađorđe je u celoj Srbiji posle seče knezova, kada je digao ustanak sa svojim hajducima, imao samo 3 pismena čoveka. 2 školovana, a jednog onako samoukog, odnosno Vuka. Možete onda da zamislite koja je to pismenost bila za ono vreme. Bili su napredni od uvek. I valjda ta blizina Bora i velika mogućnost da se pronađe posao pored svog sela zadržala je stanovništvo u selu. Nisu otišli trbuhom za kruhom kao mnogi ljudi iz istočne Srbije, ne samo put zapadne Evrope, nego i u mnoge prekomorske zemlje. Odlazak u prekomorske zemlje je zapravo karta u jednom pravcu. Sada da ne bi pričao o toj problematici u ovoj emisiji, vraćam se na Dragijeviće koji žive u ovom selu zvanom Zlot. Glava ove porodice je 70-godišnji Radoslav Dragijević, zvani Rade. O Radetu u selu Zlot imaju svi samo reči hvale. Radetovi roditelji još u tim 70. godinama, odnosno kasnim 60. godinama prošlog veka, kao i mnogi ljudi iz ovog kraja, odlaze na privremeni rad u Nemačku. I oni su hteli da dođe i Rade da radi kod njih. Znači da živi tamo i da radi. Međutim, Rade je voleo da ostane u Zlotu i da nađe posao najdalje do Bora i da živi i da zasnuje porodicu u svom selu. Jer nije hteo onu priču, idem da radim tamo u daleku Nemačku, pa dolazim samo kad je godišnji odmor i tako to. On je hteo da bude svoj na svome, u svojoj kući. Nije se nešto mnogo ložio na odlazak u inostranstvo. I bio je zaljubljen u Svetlanu. I sada Svetlana, pošto je, kao i mnoge devojke iz tog kraja, sigurno priželjkivala udalju za nekog mladića koji ide na privremeni rad u zapadnu Evropu, ona je bila naočito onako upadljiva devojka, bila je izrazito visoka sa krupnim, lepim očima. I ona se dopala Radetu, a i Rade se dopao Svetlani. I sada Rade, posle 3 meseca zabavljanja, to je faktički samo šetnja tim seoskim korzoom, zapravo Zlot je u tom periodu bio malte ne jedna omanja varoš i funkcionisao je kao varošica. I dok su se oni tako šetali, Rade je njoj rekao, vidi Svetlana, ja bih hteo da se venčamo i ako ne budeš htela da podhitno uđemo u brak, da zasnujemo porodicu, ja odlazim kod roditelja i počinjem život u Nemačkoj. I Svetlana je sama sebi rekla, jedini način da zadržim Radeta za sebe je da se udam za njega. I to je uradila na obostrano zadovoljstvo obeju familija, i Svetlanine i Radetove. Radetovi roditelji su u početku bili zadovoljni, a kasnije nešto baš i nisu, ali to je sada neka druga priča. Za 3 meseca, kaže Svekare, ja idem, kaže, u Nemačku i ajde, lagao. A on nije otišao. Za 3 meseca mi smo se upoznali, 6. oktobar smo se uzeli 73. A 7. jula smo se upoznali. Mi smo se uzeli u oktobru, a odmah smo se venčali u novembru. Inače, Rade je bio poznat kao stolar. Pa od 60 neki on je bio u jedinstvu stolar. I bio je dobar majstor. Pa pravio, evo što se kaže, evo, ovaj prozor, pa one tamo, oni prozori ovde na ovu kuću, pa ova vrata tamo, kad ulazim u onu sobu, napravio. Radio po nešto. I posle ovde pomalo, evo, ko neko dolazi nešto. A i dan danas, na njihovoj kući u kojoj su živeli, stoje njegova vrata i prozori. Zapravo kompletna stolarija koju je uradio Rade. On je bio toliko vešt, malte ne kod Džepeto. Jedino Pinokija nije napravio. Ali je zato dobio 2 sina. Kad sam zatrudala 74. bila sam kod svekrve. I tamo sam rodila Dejana, a ovde sam rodila ovog Dalibora, 84. I pokazivanju same Svetlane, Rade je bio i tekako dobar muž. On je dobar prema meni i prema svima. Svi kažu da je dobar.
On nikada nije povisio ton na svoju ženu Svetlanu, nikada nije primenio bilo koji vid nasilja nad njom, čak šta više i Rade, a i njihova zajednička deca, Dejan i Dalibor, zvali su svoju majku Šefice. Šefice kaže, sebi kaže 2 jaja, kaže Gajgan. Pa rekao, daki će ti cigne 2, pa će mi cigne. Kad vidim, pa kaže, vidiš mamu, od 2 ono, pa malo ne, kaže, ja stavim 4 ono staje, jede i deki, posle i Rade. A kako su zvali oca? Raša ga zvali. Kada se to u Srbiji kaže nekoj ženi, znači da se njena reč uvažava kao nešto što je jako bitno u toj kući. Nismo imali nikakvih tegoba, nikakvih problema, nikakvih. Što se kaže, žena je, kaže, stup kuće. U Šumadiji i u drugim delovima Srbije, znači u ovom slučaju istočna Srbija, svaka reč ima svoju težinu i ne izgovara se ništa uzalud i bez veze. Kada se nekome kaže zdravo brate, znači da tog čoveka ili tu ličnost vi zaista doživljavate kao brata, ako vam nije zaista, znači, biološki brat. Ako kažete nekome dobar dan kume, to je sa dozom izrazitog poštovanja. Ako se obratite nekoj ženi dobar dan snajka, to je isto sa dozom poštovanja. Tu nema ničega onog u smislu da je to rečeno žargonski. A to zapravo znači da su Svetlanu uvažavali i poštovali kao suprugu i kao majku. 74. godine Dragijevići dobijaju svog prvenca Dejana, koji je, po rečima njihove majke, bio jako dobro dete. Pa bio dobar. Dobar je bio. Dečko je bio dobar, nije pravo nikakvih problemi, ništa ne. Ovaj dečak je, valjda zato možda što je i prvenac bio svojoj majci, bio malte neko zenica njenog oka. Ona ga je obožavala i spremala mu je uvek njegove omiljene specijalitete. Što smo mi jeli, evo i on. Kačamak i sira i pasulj, paprikaš, što se kaže što jedemo mi vlaški. I oni su u kući uglavnom komunicirali na maternjem vlaškom jeziku i Dejan je govorio vlaški sve do polaska u 1. razred osnovne škole. Petar Radovanović Zlot. Pa do 4. razreda Radmila jedna, evo što je tu bila slikana, a posle one su se, odakle znam, one su se posle... Inače, Dejan, kada je pošao u školu, nije bio ono odlikaš da imao sve petice, bio je neka sredina, znači onako i dosta je bio povučen. Ja pretpostavljam da je i jedan od razloga zašto je on u početku bio takav, to je zato što je vlaškoj deci, kada krenu, znači u 1. razred, jako teško da počnu da uče na srpskom jeziku školu, jer su navikli do tada da govore sve na vlaškom i razmišljaju na vlaškom. I sada on kada čuje nešto, znači od svog učitelja koji mu priča na srpskom, on to treba da prevede na vlaški, pa da onda to stavi ponovo na papir da zapiše na srpskom. Sada, naravno, to je u onim porodicama gde se vlaški primenjuje kao maternji jezik. Oni Vlasi koji pričaju srpski i u svojim kućama, to nije tako. To nema veze, znači, sa nacijom, nego sa jezikom. Mada kasnije, ta deca su mnogo obdarenija za učenje stranih jezika od dece koja polaze u školu sa maternjim srpskim jezikom. Zato što im je mozak već pripremljen da uči strane jezike. Pogotovo romanske jezike. Uče ovako. Znači, ja znam puno dečaka, odnosno to su sada odrasli ljudi, koji su Vlasi i koji perfektno nauče da govore italijanski i francuski za par meseci. Pa ovako srednje, ni najbolji, ni najgori. On do 8. završio i posle je bio u Boljevac. Nakon osnovne škole Dejan je upisao tehničku školu Nikola Tesla u Boljevcu. To je mašinska tehnička škola, koja je jedna od poznatijih u Srbiji. I bio 3 godine Dejan u Boljevac. Metalostrugar i metalobrovar.
1991. godine Dejan završava srednju školu, a 1992. godine dobija poziv za odsluženje vojnog roka. Sa 18 i tero 19, čini mi se tako. Čini mi se da je bila kao neka inflacija. Pa pravili smo ispraćaj u dom ovde. Pa dobro, nije što se kaže bilo ni puno, bilo 100-200, odakle baš ja ne znam, nisam ih brojala, to je davno. Roditelji su mu priredili jedan spektakularni, veličanstveni ispraćaj u vojsku u Domu kulture u selu Zlot, gde je prisustvovala malte ne sva omladina iz sela. Bio je to ogroman ispraćaj. I dok je bio taj ispraćaj u toku, mnogi su primetili da Dejan tada nije imao devojku sa kojom se zabavljao. Nije imao. Nije, bre, ja nisam znala da je imao, ja to ne znam. Mislim da nije imao. Što ništa na kraju krajeva i nije neobično, dečko je mlad, 18 punih godina, 19 mu je. Znači nije bilo devojke koja će ga ispratiti suznih očiju ono kada počinje da šišti lokomotiva i da ga vozi, znači putem kasarne. Dejan je zapravo on imao suzne oči zato što mu je bilo jako teško da se rastane od porodice, a posebno od 10 godina mlađeg brata Dalibora. Pa sigurno on 11 meseci nije došao uopšte. I kad ga pitali, kaže, će da dođem, kaže, pa evo onako, i on posle kaže, neću. I došao u mesto je 12 meseci, on 11 bio. I po dolasku iz vojske, ovaj domaćinski nastrojeni Dejan je odmah našao i posao. Zaposlio se u fabrici opreme i delova u Boru, čuvenom Foidu. To je bila izuzetno jako i dobra firma za rad, međutim, vremenom, kako je sve propadalo u ovoj zemlji, propala je i ona. Dejan je radio u Foidu 7 godina, pa posle to se raspalo kao i... Tako da je 2000. godine prešao da radi u javnom komunalnom preduzeću Vodovod grada Bora. Dalibor je rođen 1984. godine, a godinu dana ranije Radeta i Svetlanu, Radetovi roditelji koji su se upravo vratili iz Nemačke i samo njima znanih razloga su iz svog domaćinstva isterali Radeta i Svetlanu. Pa, sve krva malo bila nezgodna, ja sam ostala 76. Ona malo bila nezgodna i tako. To izbacivanje iz kuće da svekrva istera snaju sa decom i ono u fazonu od sutra neću da te vidim, nije ništa neobičajna pojava. Na kraju krajeva, to se dešava svuda u Srbiji. Nažalost. Da li je to sukob generacije, da li je to sukob iz nekog drugog interesa, ja to ne znam, ali očigledno da Svetlanina svekrva nije podnosila Svetlanu i ona je rekla svom Radetu, Rade, da li hoćeš da ideš sa mnom, idemo kod mog brata dok se ne snađemo. I on je rekao, ja idem s tobom, kud ti kažeš, tu i ja. Pa ništa, oni pošao sa mnom, ja sam rekao će da pođe sa mnom ili... I oni su otišli sa detetom kod Svetlaninog brata i tamo su bili pune 2 godine. Svekar me oterao 83. i bio sam kod brata Zorana Trojkanovića, 2 godine, 85. Tamo se mali Dalibor i rodio. On je bio na more i kaže, mi zovemo, dobio si, kaže, brata. Mi smo ga zvali, on je bio na more, bio radostan. I šta vam je rekao? Da, radao se što je dobio brata. Posle toga, Svetlana, kada je Dalibor imao godinu dana otprilike, Svetlana pravi sa svojim babom i dedom, pravi ugovor o doživotnom izdržavanju. I ona prelazi sa svojim suprugom Radetom i sa decom kod svojih babe i dede, u Zlot. Zajedno smo mi, 85. došli ovde. I ona ih čuva i tu zasnivaju jedno vrlo lepo i savremeno domaćinstvo. Zato što su pre svega bili vredni i radni ljudi. Pa polako, evo, malo smo sredili, polako to, malo bili nezgodni oni, ali, znaš, oni ne puštaju da evo nešto napraviš, nešto da... Starac 89. a baba 2009. umrla.
20 godina posle starta. I u tom domaćinstvu su ostali i do dana današnjeg da žive tamo. To je zapravo ova kuća kojoj je Rade napravio kompletnu stolariju. To je jedno vrlo uređeno i savremeno domaćinstvo, što ništa nije neobično u ovom delu Srbije i na kraju krajeva svaka vredna porodica želi da im dvorište bude uredno, da kuće budu sa urednom i lepom fasadom, da stolarija bude ona najbolja, da domaćinstvo odiše jednom lepotom. Naravno, tu je i veliko dvorište, ima ekonomski deo, ima onaj deo koji služi kada dođu neki gosti, da se recimo sedne napolju da bi se popilo kafa, neko pićence ili da bi se ručalo ili večeralo. Takođe postoji i velika bašta u kojoj je porodica Dragijevića proizvodila izuzetno kvalitetno povrće, znači to je pravo ono eko povrće i glavni povrtar u toj bašti je zapravo bio Dejan. Pomagao mi oko zimnice, oko... Da, on voli to da mi pomogne oko hrane i oko, na primjer, sve. Pa evo, na primjer, jaje ili nešto da peče, da kuva on kad sam ja bila bolesna i tako. Stavio rasad, on voli plasteniga, namestio da stavim papriku, ovi došli, ne papriku, paradajz rani. Pa evo ima tu neki, ali izgleda da nije to uspjelo, evo u sobotu. Ovi došli pa ga rušili, pa... On je sve to radio sa ljubavlju i govorili su da je njegov paradajz najslađi i uopšte njegovo povrće koje je on proizvodio. A on je uspevao da sve to uradi tako dobro iz jednog prostog razloga zato što je on voleo biljke. A voleo je, Boga mi, i životinje. Bre, imali smo mačku i jednu svinju i evo ove kokoške to. Svinju sad ne držim ove kokoške i tako. One izlaze ovde, kroz ove rupe, jedan tamo, jedan ovamo, ja sad bolje kupim kokoške. I takođe, Dejan je obožavao da čuva mace. Evo ova mačka, ona se okoti. I sada se vraćamo na onaj period kada Dejan odlazi u armiju, te 1992. godine. To se nekako upravo poklapa kada njegov brat polazi u prvi razred. I Dalibor je isto kao i Dejan imao problema, znači, sa govorom i nije bio dobar đak. I sada to su one, kako ih ja popularno zovem, već kancerogene 90. znači u pitanju je 92. godina. Deca postaju nekako surovija, svakog dana je emitovanje na televiziji o raznoraznim ratnim dešavanjima u okruženju. Deca su pod nekim stresom, zato što su stalno opterećena time da li će im roditelji iz inostranstva doneti ove patike ili one patike, jer ako nemate taj dizel fazon trenerica i patika, onda niste u trendu, hoćete da izgledate kao deca iz velikih gradova, bez obzira što živite, znači, u Zlotu. I Dalibor nije imao sada ko da mu iz inostranstva donosi patike, trenerice i deca su ga šikanirala. On je skakao s kozića, jedan ga gurnuo s rukom i toliko mu pače i izašao. I bio na operaciji Kitanović 2 meseca. Bio ovako, na kauču ovako sedao. Nije sedao, nego ležao na kauču. 2 meseca, pa jedan ga gurnuo s rukom, pa bio gips 2 meseca, pa... Deca postaju surova. Znači, idoli su im neki ratni komandanti, više nisu u modi fudbaleri i pevači. Doduše, tu su bile u modi i neke turbo folk zvezde, pevale su se njihove pesme, učitelji više nisu bili tako bitni. Ako su strogi, dečaci su sada slobodni, maltene nose klampice i pračke pa ih onako iza ćoška gađaju. Sistem vrednosti se menja. 90. su nas toliko iskvarile da smo još uvek pod uticajem tih kancerogenih 90-ih i još uvek maltene imamo ožiljke i šugu iz tih 90-ih godina na svojoj duši.
Ne u smislu šuge kao bolesti, nego nas je taj period totalno osakatio. Duševno i intelektualno. U svakom pogledu. Kao da smo preživeli Černobil ili, ne daj Bože, Hirošimu. I Dalibor nije bio odličan đak, ali i sa tim nekim osrednjim dobrim uspehom upisuje isto srednju tehničku školu Nikola Tesla u Boljevcu, kao i njegov brat. Pa srednji, bio dobar, vrlo dobar, odakle, što se kaže, između. Završava tamo mašinsku tehničku školu, diplomira i posle toga je našao posao. I za razliku od svog brata Dejana, koji je 10 godina stariji od, znači, Dalibora i koji je bio faktički kućevni tip momka, on ocenio je vrednosti porodice i smatrao je da treba da što više pomaže roditeljima. Dalibor je bio totalna suprotnost od njega, kao mladić. On je malte ne postao seoski Don Juan. Pa Daki izlazio po kafiću, ovaj ne, ovaj stariji ne, on ne voli, on Dejan kući bio. Imao je devojaka koliko je hteo. Pa Daki imao na 3 meseca, što se kaže prolazno, ovako, evo, kao danas jednu, sutra drugu, preko su trebao, kao omladina sad. A Dejan zvanično nikada nije imao devojku. Sada, moram nešto i to da napomenem. Te 90. godine nisu nas samo duševno osakatile. Izgubila su se i mnoga zanimanja u Srbiji, a jedno od bitnih zanimanja u Srbiji koje je nestalo, to su džambasi. Džambasi su zapravo trgovci stokom, konjima i krupnom marvom. I oni su stalno išli od sela do sela da bi trgovali stokom. I oni su tačno znali u svakom selu koja je devojka najbolja za udaju i kod kog momka treba da se preporuči. Zapravo, oni su bili provodadžije. I ništa nije neobično i strano da u zemlji Srbiji upravo provodadžije žene momke. Sada, pošto se to zanimanje faktički izgubilo nestankom džambasa, došla je jedna velika problematika u čitavoj Srbiji, ne samo u Zlotu, da je veliki broj momaka ostao i do kasnih 40-ih neoženjen. I to što sada neko nije imao devojku, to ne znači da on ima neke pogrešne, odnosno da ima neke druge sklonosti, nego jednostavno nije komunikativan sa devojkama u smislu da im se nabacuje, da ima žvaku da ih osvoji u nekom kafeu ili u nekoj diskoteci. Znači, nisu svi rođeni da priđu curi i da kažu mala, ajmo na piće, sviđaš mi se, hajde da plešemo. To je jednostavno kada se gleda neki film, ali u životu kada treba to da se primeni, nekim ljudima je to doduše neizvodljivo. I druga stvar, za to treba izdvojiti vremena, a i novca. Ne možete vi da budete štedljivi seoski domaćin i da jurite devojke po diskotekama. Te dve stvari se ne uklapaju. To ne ide jedno s drugim. I takve mladiće koji imaju domaćinsko razmišljanje su zapravo ženile provodadžije koje su i nestale. Sada, nestale su provodadžije, ali nestale su i devojke. Zato što sada svaka devojka pre bi radila kao konobarica u nekom velikom gradu ili da ode da radi i živi u zapadnoj Evropi, nego da se uda u najbolju domaćinsku kuću negde u Srbiji. Ja znam mnoge porodice u Vojvodini koje imaju ogromnu zemlju, koje imaju ogromne mašinske parkove i ne mogu da ožene svoje sinove. I skoro sam pričao sa jednim domaćinom iz Botoša koji je rekao prodaću svu zemlju i sve traktore da dam sinu pare da ode kod ujaka za Švajcarsku. Barem će se tamo oženiti nekom konobaricom. Takva je situacija i u ravničarskoj i bogatoj Vojvodini, a možete tek zamisliti kako je u nekim tamo planinskim delovima Srbije. Nestaju čitava sela. I da ne bude sada da je samo Dejan imao taj problem u Zlotu ima par stotinak, negde oko 300 momaka
koji nisu oženjeni, a već su prebacili 40. godinu života. I devojke, ako želite da se udate za momka koji je domaćin i da budete domaćice, idite malo do Zlota. Odnosno, počnite preko društvenih mreža da tražite svoje prijatelje iz sela Zlot. I udaćete se sigurno. Jer nije htio da ide u vojsku i odlagao je da ide u Rumu. Kaže, to daleko i poslije otišao u Pirot. Da. I poslije smo pravili Daliboru i pa išao 6 mjeseci u Pirot. A kod Dalibora preko, sad gde ovdje, gde se drži sad ova, preko puta Beziski, u penzionerski, sad nije penzionerski. Piki je bio s njima. I on se upravo zaposlio u vodovodu. Daki ima 10 godina. A Deki čini mi se 2, pa vi sad računajte. I tamo su bili jako cenjeni i poštovani od strane svojih šefova. Inače, po pričama mnogih ljudi iz Zlota, braća Dragijević su prvi u selu Zlot imali kompjuter. Također su kasnije na tom kompjuteru imali i internet. I braća Dragijević, tada u tom periodu kada su imali računar, koriste internet, imaju faktički ceo svet onako na dlanu, prate sve trendove u smislu novih filmova i muzike i počeli su da kupuju one diskove i da narezuju muziku i filmove za druge mladiće iz sela. Znači oni bi hteli određeni film, kažu Dejane, ajde nareži mi toliko filmova, hoću da gledam te i te filmove, hoću tu i tu muziku, volim te i te pevače i Dragijevići su to odrađivali. Oni su to sa uživanjem radili svojim prijateljima i to nisu naplaćivali. Nikad nisu se tukli sa nikog. Nikakvih problema nije bilo da kaže evo ovaj došao pa me izbio, što se kaže, ne. I s obzirom da je njihov otac Rade, kao što sam već napomenuo, bio poznati stolar, oni su, bez obzira što su završili mašinsku školu, pomagali ocu i u stolarskim poslovima. I izučili su i stolarski zanat. I poslije Deki i Daki oni, na primjer kod Pikija nešto radili, ne samo kod Pikija, kod svih radili oni. I pomagao deci, na primjer evo kod Pikija neke lepe sobe da vidite kako napravili. I malte ne da nema kuće u Zlotu i u okolini gde oni nešto nisu radili. Od stolarije. Da li je to nameštaj, prozor, vrata ili nešto, ali svaka kuća ima neki komad nameštaja koja je sa potpisom porodice Dragijević. Moji sinovi su pomagali mom mužu oko stolarije, kad imalo, kad nije imalo, sad oni PVC prave, ne prave oni više za te. Neke držalje, nešto da ih stavi u sekiru, na primjer. Držalje, kaže Deki, idi bre, kaže kupi, kaže držalje, ide me da ti kupim jedno držalje, kaže. To da se napravi teško, na primjer, komplikovano, idi. I to, kad ima posao ima, kad nema, Rade kaže ja više neću, kaže da. On je 51. Neću više, kaže da radim. Odadeo sam, imam si malu penziju, kaže. I tako. S obzirom da su počeli da rade i u vodovodu, naravno, radili su i te poslove za one ljude kojima je bilo potrebno. Znači, kada neko radi kupatilo, uvodi vodu, tu su bili braća Dragijević da to odrade do perfekcije. Ili, ako nekome pukne cev, desi se neki kuršlus, odmah zovu Dragijeviće. Dragijevići su uvek bili tu da pomognu svojim komšijama i svojim seljanima. I nikada nisu naplaćivali svoje usluge. Ako ih neko časti, častio ih je. Samo da radi. Evo to, dolazi ovdje 3:30 i popijemo kafu, ajde pomogne nešto Radetu. Uveče oni sidu tamo, mi ovamo sobe i večeramo, ja ostajem, perem sudove, ostajem, ja ne mogu brzo da jedem. Jedem polako, oni se idu, ujutru zajedno se idu na posao, idu kad ide jedan kolega s kola, kad ide drugi kolega s kola. I tako, dolazi u 3:30, u 4, odmah posle ako ima nešto rade, ode da mu pomogne. Kad se ne radi, oni ne odmaraju i tako.
Takođe su bili vrsni majstori i u keramici, kao keramičari. Radili su razne stvari, i moleraj. Nema šta nisu znali da rade Dragijevići. Znači, možete slobodno da ih pozovete u svoju kuću i da vam urade kompletnu restauraciju kuće. Znači da spuste plafone, da nameste novo kupatilo od keramike, znači da naprave nove prozore, stolarija, vrata, ako treba da se uradi kuhinja, viseći elementi, tu su Dragijevići, sve su znali da urade. Pa otišao on deki 1. oktobar u planinu i bila slana. I trupac bio dole. I onda seče granu i on se oklizne i njemu motor na testera ode na glavu. I on gurne to i ovde ga cepa. I za dlaku što ga nije otišao. 2 kila krvi. A bio sa mog muža i još 2 prikolice. Pa posle on muž uzeo majicu i zavezao tu i jedan bio tu, jedan. A oni samo što su došli s puta i ajde, kaže, idemo, kaže, sa Dejana, kaže, idemo za Bor. I posle su ga poslali za Beograd, ali ništa nisu napravili. Ova mu rame jedna dole. Nema uopće cirkulaciju. Boli ga, na primjer, kad nešto radi. Evo i kad ide na posao, na primjer, negde da radi, kaže, evo kod Pike, kaže, aj bre, kaže, malo da odmaramo, kaže. I svi su ih cenili i poštovali. I sada, ta porodica koja je bila poznata po svemu tome, što bi se reklo domaćinski i dobro, odjednom postaje mnogo poznatija po nečemu što je jako i jako strašno i što je mnogo potreslo ceo region. A šta se zapravo desilo? Ono što je strašno, malte ne, svi znamo, a zapravo ništa ne znamo. Ništa ne znamo sa sigurnošću da kažemo to se desilo tako, tako i tako. Zato što tu ima mnogo nelogičnosti koje mnogim ljudima upadaju u oči. A da ne pričam o ljudima iz Zlota. U Zlotu niko ne veruje da su Dragijevići uradili ovako nešto. Ne veruje ni njihova majka. I sada, šta je sve tu nelogično? Prva nelogičnost je ta što je jedna mala devojčica, 2-godišnja devojčica, dovedena po prvi put maltene u jedno za nju nepoznato dvorište i ostavljena maltene sama nekih 10 do 15 minuta. To je za jedno dete ogroman period. I ono što je prirodno i normalno za jedno tako malo dete je da ako je ostavljeno na neki izvesni period, krene upravo za majkom, da vidi gde se ona nalazi. Jer dete od 2 godine jedino se sigurno osjeća pored svojih roditelja, to jest pored majke. Čak i ako gledamo prirodu, da ne idemo sada dalje u neku egzotiku, kada pogledamo jednu kvočku sa pilićima i kada jedno pile zaluta i kada počne da pišti i samo kada čuje glas svoje majke, kvočke, ono odmah se okrene i počne da trči ke svojoj majci. To je ono što je normalno i to je jedino što je prirodno. I zato me kompletna situacija dovodi do totalne konfuzije oko celog ovog događaja, jer prva i osnovna stvar koja nije normalna, zašto bi jedno dete bežalo od svoje majke? Ono može samo da traži svoju majku, jer ako dete ne zna da govori, njegov govor je plakanje. I kada neko čuje plač deteta, ono traži pomoć. I svi koji su ga u tom trenutku navodno videli, da li dok su radili ovo ili ono, oni su dužni kao komšije, kao ljudi, da vide zašto to dete plače. Ti koji su nešto radili i koji su nešto gledali, oni su navodno i videli malu devojčicu kako ona trči. Ne znam koliko to može da trči brzo jedno dete, koje trči ulicom samo. I svi su videli kada je majka došla sa decom na takvu lokaciju, ali niko nije video Fiat Pandu. E sada, u selu gde ne može da prođe lasa neprimećena, znači
mentalitet seljaka je takav da primeti i lastu u letu. I tačno zna da li je to ona lasta koja je letela pre minut i da li se ista vraća ili je ovo došla sada neka druga lasta. Oni nisu primetili, niko od njih, znači u selu, nije primetio radnike vodovoda koji tog dana očitavaju vodomere i voze Fiat Pandu. I ovde u Beogradu se vide radnici vodovoda kada očitavaju vodomer. I radnici elektrodistribucije se vide kada očitavaju strujomere. I kada nešto rade i kada izađu u onim svojim odelima radnim i kada otvore one šahte, kada se zavuku dole i nešto rade, obavezno jedan stoji pored te šahte da ne bi upao neki čovek ili ne daj Bože dete u istu. Sjate se odmah tu neki ljudi, da li žene iz komšiluka, da li komšije koji su slučajni prolaznici, da nešto pitaju u smislu da li se uskoro planira da se nešto radi, dograđuje ili kako bi bilo najbolje da odrade nešto u smislu stana oko popravke vodovoda. Mislim, nemoguća je misija da u selu neko dođe, da li je to poštar, da li je to radnik elektrodistribucije, da li je to radnik vodovoda, da li je to pop ili je radnik policije, znači da dođe službenim vozilom, da se šeta u mantiji ako je pop, u uniformi ako je radnik ili u odelu ako je radnik ovih radnih organizacija koje sam naveo, a da ne bude primećen. Pa makar jedna gospođa u tom malom mestu bi ih primetila. Mislim, ne mogu da verujem da svi gledaju neke reality programe po ceo dan i da niko ne vidi ko prolazi ulicom. Ako smo dotle došli da ništa ne vidimo sem nekih programa na televiziji, onda smo načisto propali i pošandrcali, kompletno svi. Onda počinjem i da shvatam ovu kompletnu situaciju. Sada, ja ne znam kako funkcioniše vodovod kao državna firma. Pretpostavljam da kada ide i radnik vodovoda, da neko treba da mu izda nalog kao dispečer za službeni automobil, takođe mora da ima i radni nalog šta treba da uradi tog dana. I kad se vrati sa terena na posao, da izvesti svoga šefa šta je uradio ili šta nije uradio danas, šta treba da uradi sutra na tom istom terenu. I to se sve podnosi napismeno, sa potpisom. Takođe, radnici vodovoda i elektrodistribucije su dužni, koliko ja znam svuda u Srbiji, da slikaju svako brojilo i odmah šalju svojoj bazi, putem mobilne telefonije. Znači, slika i odmah pošalje. I tu nema jesam očitao sada Petra Petrovića brojilo, nisam očitao. Sve stoji, evidentirano. I ja ne znam sada da li postoji negde neka evidencija da su Dejan i Srđan toga dana bili na terenu i da su očitali neki vodomer. Ili da su odradili bilo koju drugu intervenciju na terenu. Čak i da zamene slavinu na javnoj česmi, oni su dužni da istu česmu slikaju pre rada i da slikaju posle rada. Ja znam da to tako funkcioniše u celoj Srbiji. Da li funkcioniše i u gradu Boru na isti način, bez obzira što Bor sada maltene radi po nekom kineskom sistemu rada, ali pretpostavljam da je ista procedura što se tiče vodovoda i drugih javnih preduzeća, a ako njihov šef nije tražio da oni na isti način obaveštavaju svoju firmu o svom učinku na terenu, onda je sa pravom direktor vodovoda Bor i podneo ostavku. Jer ja se pitam zašto je on uopšte podneo ostavku? Gdje je njegova krivica u svemu ovome? Moralna, šta, ne razumem. Recimo, pitam se samo da li bi direktor, ne ovde u Srbiji, u Boru, nego u Kini, da li bi podneo ostavku ako slučajno prilikom nekog rada i intervenciji u rudarsko-topioničarskom basenu Bor dođe do slučajnog naglog curenja betona i recimo jednog Kineza maltene živog zazidaju. Da li bi on podneo ostavku? Nešto nisam ubeđen da bi. Koliko ja znam, ni jedan kineski direktor niti u Boru, niti u Kini nije podneo za neki takav slučaj ostavku. Da li se neki takav slučaj desio u Boru,
da je, ne daj Bože, živi Kinez zazidan, to najbolje znaju ljudi iz Bora, koji rade tamo u rudarsko-topioničarskom basenu Bor. Sada, po navodima iz medija, taj službeni automobil vodovoda, Fiat Panda, kretao se tog kobnog dana tim putem koji je jako uzbrdo, navodno 10 kilometara na sat. To i nije neka brzina gde ne može da se ukoči zbog neke iznenadne situacije na putu. Recimo, da li je izašla maca, kuca ili, ne daj Bože, dete. Ali, eto, možda su oni nešto i radili, pričali ili ne znam šta. I desila se navodno ta situacija, kako mediji kažu, da su oni udarili dete, koje je trčalo po putu. I šta oni sada navodno rade? Vozač je u šoku, okreće automobil, a suvozač kaže: nemoj ti ništa da brineš, ja ću sada da završim sve ostalo. I poluživu devojčicu hvata za vrat, davi je i stavlja je u gepek službenog automobila Fiat Panda. Sad ja se pitam, koji bi to normalni mozak uradio? Ajde da pođemo od situacije da može da se desi takav slučaj. I vozač snosi krivičnu odgovornost, koja je predviđena zakonom Republike Srbije. I predviđena je kazna za takvo delo od 6 meseci do 8 godina. Ako je u pitanju malo dete, od 2 godine do 8 godina zatvora. Osim ako nije umišljaj. Onda može da ide kazna zatvora i do 12 godina. Obično se za ovakva dela, odnosno za ovakva krivična dela saobraćajnih nesreća dobija oko 3 godine. To je neko pravilo u zemlji Srbiji. I sada, vozač je u šoku, naravno, udario je dete. Možda misli da je u tom trenutku i dete mrtvo. I kaže: dobit ću najmanje 3 godine zatvora. Teško meni. A suvozač, koji ništa nije kriv i koji ništa ne bi odgovarao pred sudom, izlazi, hvata dete i ubije ga. I rizikuje doživotni zatvor. Koji bi to nenormalni uradio? Da budem iskren, pitam se da li uopšte u bolnici zatvorenog tipa u Bačvanskoj ulici postoji takav pacijent koji bi to uradio. Zamislite, za ništa ne odgovaram, jer to je uradio moj vozač. Šta sam ja kriv kao suvozač? Znači, to je ista priča, pozovem ja taksi i kažem: vozi me tu i tu. I pitam ga: jeli, brate, kako je sinoć bilo u gradu, jesi imao posla? I on se okrene da mi kaže i u tom trenutku zgazi čoveka. I kaže: vidi šta si mi uradio. Zbog tebe sam sada zgazio čoveka, ići ću 3 godine u zatvor. I ja kažem: ma ne brini ti, prijatelju. Uzmem leš ili poluživog čoveka i bacim ga, recimo, u Dunav, da se udavi. Ako si ti kao vozač toliko blesav da slušaš mene šta ja pričam pozadi, možda sam ja iz neke kafane došao pripit, možda pričam ko zna šta. Ti si vozač i ti snosiš kompletnu odgovornost. Pa i onaj vozač gradskog autobusa, priđe neka tamo snajka iz nekog sela, pa ga pita: majstore, u koliko sati stižemo u Bor, jel treba da prodaje jaja na pijacu? I on se okrene da joj kaže i sada nekog zgazi i sada ona odgovara zato što je htela da pita da li stiže autobus na vreme da bi prodala jaja. Ko je kriv? Pa kriv je vozač. Ne može da bude snajka kriva zato što ga je pitala. On je mogao da joj ne odgovori na kraju krajeva i piše: ne razgovaraj sa vozačem. Sada, ja postavljam pitanje sam sebi. Šta je u stvari njega moglo da natera da uradi tako nešto? Ja bih razumeo to da su, recimo, 2 momka koji su, recimo, homoseksualci, pa su bili u nekom noćnom provodu, pripiti posle provoda, ovaj ga, recimo, oralno zadovoljava, ovaj sada onako sav izgubljen i udari nekog, zgazi na putu i kaže: vidi šta si mi uradio. Dok si ti mene oralno zadovoljavao, ja sam ubio biciklistu. I da onda sad ovaj suvozač iz ljubavi prema njemu, da mu maltene kao neki vitez dokaže tu svoju ljubav, kaže: nemoj da brineš ništa, dušo, sada ću ja da rešim problem bicikliste. Mi smo imali u ovom serijalu i slučaj kada je jedan dečko zgazio biciklistu na putu, pa je zakopao ceo svoj automobil nekoliko metara pod zemljom u Deliblatskoj peščari.
Ali mu nije palo ni na kraj pameti da leš bicikliste ubaci u gepek sa biciklom i da ga odveze tamo u Deliblatsku peščaru i da ga zakopa. A isto je bio Pripit. I nije vozio 10 km na sat, nego je vozio 100 km na sat. To je velika razlika. Meni je to potpuno neverovatno. I sada, morbidnost svega toga, to je odlazak do one deponije, gde oni bacaju telo nesrećne devojčice i odlaze normalno da predaju izveštaj kako su bili na terenu i šta su sve uradili. Navodno peru taj auto s onom kiselinom, ne znam gde, jer ako se to radi u krugu firme, to je neko morao da primeti. Drugo, sona kiselina se i tekako osjeća. Drugo, niko nije primetio nikakav udar, tragove udara na tom automobilu. Tamo postoji i dispečer koji duži te automobile u svakoj firmi. Naravno, automobil je normalno poslat na veštačenje kako bi se eventualno pronašao neki trag nesrećne devojčice, ali kako mediji pišu, do sada nije pronađen nikakav trag, da li na alatu, da li na sedištima, u gepeku, nigdje nije bilo ni jednog traga da je tu bilo telo nesrećne devojčice. Pretražena je i cela deponija, doduše nekim čudnim bagerima, kao da se radi uklanjanje deponije u Vinči. U moje vreme se drugačije tražilo telo, znači traži se predmet po predmet, izlaze forenzičari, izlazi ekipa na teren, radi se detaljno predmet po predmet. Jer iako je u tom trenutku na deponiji i bilo nečije telo, ostalo je tragova DNK tog tela na nekom tamo možda kanisteru od nekog goriva ili možda na plastičnoj flaši, na nekoj kesi. Znači, sve treba da se ispita ono komad po komad i da sve prvo pretraže psi tragači. Ja ne kažem da to policija nije uradila, ali ono što smo mi videli preko sredstava javnog informisanja, to su ogromni bageri koji kopaju nešto kao da se kopa ruda u samom rudniku RTB-a Bor. Ja ne znam, meni je ono delovalo zaista iznenađujuće. E sada, pored kompletne ove konfuzije, zašto je suvozač sebe bez razloga ubacio u priču doživotne robije, idemo dalje, jer tu nije kraj. Jer on sada u priču doživotne robije ubacuje i voljenu porodicu. Zapravo, 10 godina mlađeg brata Dalibora i svoga 73-godišnjeg oca Radeta. Prvo, ja ne mogu sada da shvatim onda i mozak tog brata. Ja dolazim i kažem mu, znaš brate, imao sam problem na terenu. Moj vozač je zgazio biciklistu, molim te, pomozi mi da se rešim tela i bicikla. Mislim, moj bi me brat pljusno šamarom da me prosvesti i odmah bi pozvao policiju, a i hitnu pomoć. Hitna pomoć da me najverovatnije smeste u ludaru ako sam poludeo, pa sam prolupao, a policija normalno da dođe da ispita o čemu se radi. A tek kad bi ocu rekao tu stvar, ja mislim da ne bi ni stigao da nađe svoju pušku gde je drži tamo zatvorenu iza 7 brava posle ovih svih događaja koji su nam se desili u zadnje 2 godine. Ne bi imao vremena za to, uzeo bi sekiru koja mu stoji u ćošku i klepio bi me onim tupim delom posred čela. Kada bi mu rekao, znači šta sam uradio, bio bih odmah likvidiran na licu mesta. A on bi otišao posle toga, pretpostavljam najverovatnije, da se negde obesi od sramote. Zamislite situaciju. I ovo što ja pričam, garantujem da 99% ljudi u Srbiji tako razmišlja. U redu je da smo mi neka banditska porodica. Pa sada brat, otac i ja idemo pljačkamo banke. Pa ubijemo portira zato što nam je pretio oružjem. Bolje mi da roknemo njega nego on nas. Pa onda mi familijarno uklanjamo tragove zločina. To mogu da razumem. To je porodica sa antisocijalnim poremećajem. Ona se opredelila za banditizam i na kraju krajeva ima takvih roditelja i takve porodice koji vode svoju decu u izvršenja
nekih krivičnih dela, što je meni apsolutno nenormalno, ali ima i toga. Ali, da porodica koja ceo svoj životni vek provede domaćinski u malom mestu, u jednom trenutku svi počinju da razmišljaju kao da su okoreli kriminalci, ne iz Srbije, nego sa recimo Sicilije. Pa, ja ne znam, jedino da je Radoslav bio ne stolar, nego da je bio rođeni brat Toterine, to mogu da razumem. Znači, njegovo ponašanje apsolutno je ponašanje jednog sicilijanskog mafijaša. I to onih najopasnijih. Ako je to uopšte bilo tako. I sada da sam ja radnik vodovoda, ako bi se odlučio na jednu takvu monstruoznu priču, ja bi sigurno nekog tela teo da se rešim u nekoj napuštenoj šahti, bunaru ili u nekom starom vodovodu, gde niko ne dolazi. Ne bi bacio na deponiju, da me svako vidi i da se telo pronađe posle 2 sata. I sada brat Dalibor odlazi na tu istu deponiju, uzima telo male devojčice, za koje nije znao tačno gde je, i odnosi ga neznano kud. Da niko ni do dan danas nije uspeo da ga pronađe. Razne pretpostavke su padale. Te ovde, te onde je telo. Te spaljeno, te bačeno u solnu kiselinu, te isečeno nekakvom motornom testerom, pa komad po komad bacano u ovo ili ono jezero. Te bačeno je u onu veliku rupu bez dna na Velikom Maljeniku, gdje su heroji Halijarda bacili par desetina engleskih i američkih pilota za vreme Drugog svetskog rata i 10 pripadnika partizanskog pokreta. Te iste heroje je predvodio heroj koji je osuđen i streljan u Zaječaru, Vojislav Rajčić-Požarevac. To možete da i pročitate. Za 3 engleska pilota mu je dokazano, jer njih nije uspeo da zakolje kod te jame. Imao je 2 omiljene jame gde je likvidirao anglo-američke pilote. Jedna je ta na Velikom Maljeniku iznad sela Zlot, a druga je bila jama kod Despotovca. Po nekom njegovom kazivanju i po njegovoj nekoj priči, on, Mesar i mali Aber su likvidirali oko 90 anglo-američkih pilota. Jer kaže, nismo ih mi brojali, nego znam koliko sam jakni razdelio svojim saborcima. I oni su se nosili kao manekeni u jednom periodu pred kraj rata, kada je komandant Timočkog korpusa Ljuba Jovanović Patak sa svojim komandantom Piletićem otišao da pregovara sa Rusima oko demobilizacije četnika i prevođenja istih u partizane. Rusi su bili iznenađeni i rekli su, jel vas Englezi i Amerikanci snabdevaju vojnom i drugom opremom? Kada je Piletić rekao ne, pa kaže, obučeni ste kao engleski oficiri. Ovi su tek onda shvatili da su na sebi imali jakne engleskih pilota. Tako stoji u dokumentaciji, na kraju krajeva. To je i u presudi tog suda u Zaječaru, a ja sam lično kao pionir vođen na to suđenje, da bi prisustvovao ono sa crvenom maramom, kako sude ratnom zločincu Vojislavu Rajčiću Požarevcu. I odlično se sećam kada je rekao način na koji je likvidirao engleske pilote. Naravno, objasnio je i još 50 drugih likvidacija koji se odnose na pripadnike Narodno-oslobodilačkog pokreta, ali svejedno on je osuđen jedinstvenom kaznom koja je u tom periodu bila kazna smrti streljanjem. Sada, zašto sve ovo pričam? Ako Amerikanci žele da pronađu tela svojih pilota, onda neka pošalju svoje specijalce i pripadnike FBI-a, neka siđu u jamu bez dna, na Velikom Maljeniku, iznad Zlota, i kod jame u Despotovcu, i možda će među tom gomilom kostiju da pronađu svoje pilote koji su tu bačeni za vreme Drugog svetskog rata i da ih pristojno sahrane u aleji heroja u Sjedinjenim Američkim Državama, i voleo bih da dođu da istraže te 2 jame, jer možda će tu pronaći
i telo nesrećne devojčice. Jer koliko ja vidim, mi to sigurno nećemo izvesti. Bar po onoj priči koju sam čuo od meštana Zlota, jedno od sigurnih mesta, ako se to zapravo uopšte desilo, je najverovatnije jama bez dna na Velikom Maljeniku, koja ko zna koliko je duboka. Jer po nekim nezvaničnim informacijama, speleolozi su spuštali sonde do nekih 180 metara i onda su ispali neki problemi i dalje nije istraživana. Na kraju krajeva, mi smo demokratska zemlja koja može i ima pravo da sarađuje sa svim demokratskim zemljama i možemo da zatražimo pomoć i od nekih ljudi koji možda imaju više iskustva i bolju opremu u traženju ovakvih dokaza i tela. Možda treba da se angažuje FBI, da dođu i da ispitaju ovu priču. Zašto da ne? Slučaj ove male i nesrećne devojčice ne sme biti nerešen. Ja nisam radio ovu emisiju sada kako bih opravdao navodne izvršioce ovog krivičnog dela, već sam samo hteo da kažem da mi je toliko nelogično da neko, iako je zaista zgazio to dete, ide u totalnu propast i uništenje i sebe i sopstvene porodice, a uopšte nije bio kriv. Kriv je njegov drug, koji bi najviše dobio otprilike 3 do 4 godine zatvora po našem sudstvu i po našem zakonu. E sada, da sam ja, ne daj Bože, bio nesrećni vozač koji je zgazio tu nesrećnu devojčicu, ja bi je čak i da ne daje znake života, stavio u automobil i odvezao u urgentni centar Bor. Posle neka rade sa mnom šta hoće, ali na neki način bi mi bila koliko toliko čista savest. Da sam pokušao sve što mogu da spasem to nesrećno biće. I zato, moram još jednom da napomenem, ne prihvatam da se neko ko nije kriv brani ćutanjem. Ako nisam kriv, rekao bi 100 puta javno, ne 100 puta, nego 1.000.000 puta javno. Nisam kriv i nisam kriv. Ako sam je zgazio i da moj suvozač kaže sada ću ja da se rešim tela i nema tela, nema dela, ja bih rekao stani ludače, izlazi iz auta, vozim devojčicu u hitnu pomoć. Znači, svi vozači se obučavaju ne samo da voze, nego i da ukažu pomoć ako dođe do nesreće. A ovde, sada od jedne nesreće, napravila se katastrofa, jer po priči i pisanju štampe, devojčica je davala znake života. I ja sada kao vozač kažem, ma u redu je, okej, ubije, ili mu naređujem, idi ubije. Mislim, totalno ludilo. Prvo, zašto bi mene neko poslušao? Drugo, zašto da učestvujem u priči zbog koje mogu da dobijem, recimo, 10 batina, da je proširim na priču gde mogu da izgubim glavu? Totalno ludilo. To je igranje ne samo tuđim životom i ubijanje jednog nevinog tela, nego to je ubijanje još 2 familije. Znači, jednim suludim činom, odobravanjem ili davanjem ideje da se to uradi, ubijamo 3 porodice, 3 familije. A čitavu naciju i čitav region dovodimo do ludila gde je telo nesrećne devojčice. I da bude još veća misterija, brat koji je prihvatio krivicu na sebe, što nema ni u mafijaškim filmovima, da skloni telo, nema tela, nema dela, umire pod misterioznim okolnostima u istrazi. Pa došli ovde odmah hitna i došao inspektor i kaže Dalibor preminuo, ja ovako i dali mi jednu injekciju i kočeg nije bio otvoren. Tolike bile neke, ne kseri, ne znam šta je to bilo, neke štrafovi. Kaže, ne smije da se otvori. Nije ni došao ovde kući, nego na groblje. Evo to. Sine moj, gde stojiš? Idete u crkvu? Redovno idemo u crkvu svake nedelje, došao jedan pa snimao tu teglu. I jedna velika sveća od 500 dinara. I umrlicu. Ona se pali svake nedelje
I poslije kad ta sveća izgori, ja kupim drugu. I dala sam 3.000 da ga pročitam. Moj sin. Gdje smo stigli? Jel idete na grob, sinu? Idem sve do komšiku, ali idem, na primjer, od nedelje pa do nedelje stavim da kadim. Jer nemam kola, nemam s kim. I stavim mu sad za ponedeljak, za utorak, stavim onaj tamljen i kadim. Sveća i cveće nek bude Daliboru i voda za pomaru. Čak je prekopan i grob pored Daliborovog groba, jer pre nego što je on tu sahranjen, sumnjalo se da je u tom grobu, znači nekog čoveka, zakopano telo nesrećne devojčice. Mislim, totalno suluda priča. Suluda priča ne od strane istražitelja. Istražitelji moraju da imaju 1000 pretpostavki kada su ovakvi slučajevi u pitanju. I da odbacuju jednu po jednu dok ne dođu do istine šta je zapravo razlog nestanka ili smrti nesrećne devojčice. Ali, dok se ne dođe do prave istine, ne možemo napraviti priču da kažemo to je to, a nemamo dokaza za to. Sada, ako je sve ovo tačno, jedan od ključnih i krunskih svedoka je umro, zapravo ne svedoka, nego saizvršilaca ovog krivičnog dela, a to je Dalibor. On je preminuo, on ne može da kaže gde je telo, ali onda zna njegov otac Rade. Ako je Dejan priznao, onda treba da suoče oca i sina i da Dejan nagovori oca da kaže gde je telo nesrećne devojčice. Jer veliki je greh i ovo što su uradili, a još veći greh da se telo nesrećnog deteta ne sahrani na dostojanstven način, kako zaslužuje svako ljudsko biće. Pa čak i oni engleski i američki piloti koji su navodno završili u nekim jamama. Doduše u tim jamama ima i partizana, kao što sam rekao, ali sada najverovatnije za ovu istoriju njihove žrtve nisu ni bitne. Ja se nadam da će u nekom doglednom vremenu neko pronaći rešenje ovog rebusa i da otkrije gde je telo nesrećne devojčice. Ja mislim da bi Rade, kao otac, kao čovek, na kraju krajeva, i ako je to zaista uradio nešto što je krajnje nečovečno, na neki način iskupio deo svoje, znači duše, ako kaže tamo se nalazi telo, uradili smo to i to. Jer kompletna nacija je potrešena ovim događajem i istina mora da se zna. Jer ne može jedno dete da nestane, da li iz ovog, onog ili trećeg razloga, a da se ne zna gde je. Jer u ovoj zemlji već odavno ne lete rode. Bela kuga nas satire iz dana u dan. I još ako prelazimo preko toga ravnodušno i ako neke slučajeve zaboravljamo, onda je to strašno opasno ne samo za porodice nesrećne devojčice i za porodice koje su na neki način učestvovale u celoj ovoj priči, to je opasno za sve nas. Jer moramo se zapitati u kakvom to društvu živimo i kakvi smo mi to ljudi zapravo. Da zbog celokupne ove kancerogene situacije u društvu, možda u svakom od nas čuči neki kriminalac koji u svakom trenutku može da počini neko zlo, bez obzira koliko smo mi trenutno dobri. Jer ovo što čitamo u štampi i što smo čuli, na kraju krajeva i od zvaničnika, ne bi mogao da režira ni sam Hitchcock. Jer ovakav scenario, čak i jednom geniju kakav je Hitchcock, bio bi krajnje nelogičan. I on bi ga pocepao i bacio u vatru. Ne bih hteo da snima film na tu temu, jer rekao bi ovo ljudi ne mogu da shvate. Ja zaista ne mogu ovo da shvatim. A ako nisu to uradili,
onda smo mi kao društvo u još većem i opasnijem problemu. Jer svako od nas može biti optužen za nešto što ne možemo dokazati da nismo to uradili. I možemo biti osuđeni od kompletne javnosti. Jer mogu da stradaju i čitave porodice od tuge i diskriminacije. I ja sada, posle kompletne ove priče, apsolutno razumem Dejanovu i Daliborovu majku Svetlanu, koja trenutno živi u jednoj faktički izolaciji, kao Alisa iza iskrivljenog ogledala. Kako se vi osjećate zbog svega ovoga što se desilo? Mnogo loše. Mnogo. 10 puta mnogo. I ovo je neverovatno. Sad počela ova strana da me boli. Ne mogu da jedem, muka mi je. Strašno. To je mnogo bolno. Ona je zapravo u nekom polusnu. Ona svakog trenutka želi da se probudi iz noćne more. Ona ne može da shvati šta se desilo. I ona ne veruje da se sve to što se dešava zapravo dešava kao java. Ona prosto ne može da shvati da je neko od njenih sinova i muž došao na ideju da urade ovako nešto. Nažalost, nakon snimanja ovog intervjua sa gospođom Svetlanom, ona je 15. maja preminula. Neki će reći da je ova žena preminula od srčanog udara, a ja bih rekao da je ona preminula od tuge. Nikada joj se nije ostvarila želja da ponovo vidi svog muža i sina, ali zato joj se ostvarila, nažalost, želja da ode na onaj svet i da se sretne sa svojim drugim sinom Daliborom. Prilikom snimanja ovog intervjua moja ekipa je primetila da je ova žena stalno gledala u nebo kao da priziva samog Boga i da ga moli da je uzme što pre. Mnogo je patila i govorila je da je njenoj porodici učinjena velika nepravda. I od trenutka kada su uhapšeni njen suprug i sinovi, ova gospođa nije ni jela ni pila. Ona je samo patila. I pored svega što sam stavljao kao pretpostavka, te ova, te ona, najverovatnije sam mnogo toga propustio da kažem. I zato bih vas molio, dragi prijatelji, da mi vi u vašim komentarima napišete vaše mišljenje šta bi moglo da bude razlog nestanka jedne male i nesrećne devojčice. Dok se ne nađe njeno telo, za mene je ona još uvek nestala. A mi, dragi prijatelji, vidimo se u sledećoj čudnoj priči, a do tada ja vas pozdravljam.